biti kratka, prvenstveno bih iskoristila priliku da se zahvalim organizatoru, iskoristila bih priliku da se zahvalim svakoj osobi koja je na najmanji način dala doprinos da ovaj koncert zvuči i izgleda ovako kako zvuči, izgledao svim mojim saradnicima, vama koji ste došli da ispratite ovaj koncert, nadam se da je vama bilo iole lepo, obzirom da znam da dolazite po službene dužnosti, ali ako vam je makar bilo malkice lepo u nekim trenucima, super, hvala vam. Ja sam srećna, zadovoljna, treba će mi malo vremena da sumiram utiske, da pogledam koji snimak, ali rekla bih da sam sa Bines išla zadovoljna, ako sam ja zadovoljna, rekla bih da je i publika. Tako da možemo odmah na pitanja, sve to. Evo, mi smo isto zadovoljni, jel tako, kolege moje, jako pjesaj za Mariju. Uživali smo, evo, pala je u Arena u Zagrebu, kako se osjećaš, jer sve je bilo po planu? Bilo je sve po planu, neke stvari su me remetile, ali one se vas ne tiču, ali rekla bih... Sve nas se tiče. Ali rekla bih da je bilo lepo, mislim, iskreno, evo reći, najduže su mi pale ove kostimske probe, kratke u 13 sekundi, ali istovremeno bih se zahvalila i Marku Feheru, fantastičnom momku koji dolazi iz Bosne i Hercegovine, koji radi sve moje kostime i kostime čitavog benda. Dakle, to mi je bilo na naporu, naprosto nisam navikla, ali okej, eto imali smo i to. Sve ostalo je teklo onako baš smooth, baš lagano, bez problema. Ali dobro, radili smo na tome jako dugo, tako da bila bih sigurno nervoznija da nije bilo tako. Publika je stvarno bila brojna, Zagreb vas voli, Hrvatska vas voli, što vam to znači? Pa znate kako, ja uvek sa velikim zadovoljstvom idem i u najmanje gradove gde god da sam pozvana. Nije mi se spremno da kažem ko može da izdrži ovu produkciju i sve ovo. I jednako uživam i jednako se dajem, pevala za 500, 5000 ili 16000 ljudi koliko je bilo večeras. Čekala sam, pa... Neću reći 20 godina jer sam imala koncert i u Lisinskom i u drugoj hali, ali čekala sam pravi trenutak i znala sam da je ovo najispravniji trenutak za Zagrebačku arenu. Ispostavilo se da je ljubav definitivno obostrana i rekla bih da je ovo jedna ljubav koja će trajati, tako da ćemo se malo češće sigurno vidjeti u Hrvatskoj. Znači da je uskoro mogla biti još jedna arena? To sada znači da sam ja donela odluku da u svim gradovima, dakle ovo neće biti samo ex-EU turneja, pošto već krajem aprila se putuje u Švedsku itd. Ja sam rekla svim organizatorima da želim jedan koncert u jednom gradu, jer želim jako brzo da se vratim u kući. Hvala. To je bilo jako teško. Nažalost, ti planovi su napravljeni ranije, samo ja nisam znala šta će se sa mojim srcem, dušom i mozgom desiti. I iskreno da budem, razmišljala sam i da tu ne počne, nego da lepo krenemo 8. marta 2025. da ja godinu dana shvatim šta mi se desilo. Tako da, to je onako najiskrenije o čemu sam razmišljala tada, ali danas kada sam se popela na Binu, zapravo večera, shvatila sam da nešto, jer mimo što sam majka, ja sam i dalje Marija Šeliković, neka žena koja nešto zna da peva i koja kao ljudima leči dušu, tako da onako nekako i nemam baš pravo na to. I jeste bilo teško. I ja ne čekam da krenu ići. A zašto ga niste poveli? Zašto je mali. Zato što je mali i zato što su preporuke naprosto takve, da je potpuno okej, da ga ne izmeštamo i da nema ovo. I još jedno pitanje, kako ste reagovali kada ste dobili poklon za 8. mart, danas? Aha, emotivno.